Tamo je pevala na Belom dvoru. E, sad možemo slikamo. Ajde, evo. Slikamo. Evo ću u Dobricu, sad izlazi. Ne gore se kine. Dobro, ajde. Evo, vidite, slike ovo što vam to i radi. Čekaj da skinem to što je pa mire se. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Četov, možemo kratko može samo? Može jedna izjava. Party tanca. Evo samo da vas pitamo, Anastasija je pustila ovaj teaser za pesmu, pa eto. Pustila je pesmu. I pesmu, da. Naravno i pesmu, i evo kakve su reakcije prve. Posrećna sam, drago da. Mi, da. Teto, šta očekujete od novosadske publike? Rasprodata su dva koncerta na Spensu. Da li ste se žele? Danas je trebalo da se pusti u prodaju druga. Da, da. Druga dvorana, da. Ne znam još uvek ništa. Šta da očekujem, ljudi, ja nisam početnik, ja poznajem odlično novosadsku publiku i jako se radujem i srećna sam zaista. Jel to zagrevanje za Ušće? Kako? Jel to zagrevanje za Ušće s fans? Jo, ja nisam prestala se zagrevam, ja non stop radim. Cjeto, šta nas spremate sa Futom u studiju, vidjeli smo sliku, šta možete nam kažete? Šta vam spremam? Da. Gulaš. Šta mogu s Futom, pesme? Jel će biti nešto, znači? A gulaš? Gulaš kuvaju kuvari. Ne možda daš. Hvala ti.